9.500 ili 7.729 ili 2.800.000. Lepo, Bogan. Znači, nećeš moći da spasiš druga. A kako da ga spasim? Da vratiš novac. A hoću, pa prodaću ja i kamion. I sve stvari što smo kupili, prodaću. On nije čovek za psu. Pa, Živadine, potrudi se. Ako vratite sve što je uzeo, iako se utvrdi da nije nikad činio slične stvari. Nije, druže, sudio ovoga mi krsta, ne pomerio se s mesta, nije. Aleksić tvrdi da su zajedno radili. Jeste, mi smo mu prevozili cigle, Tom Aleksiću. A bager koji ste uvezli preko granice, bez carine, iz Grčke? Iz koje Grčke? Kakav bager, druže sudija? To prvi put u životu čujem lažu života. A frižideri Timpex? Koga ste potplatili da ih otpiše kao škart? Od koga? Od Timpexa. Ma, ja prvi put u životu, život je moga pojma, ne. Armatura GH-19? Druže sudija, imam petoro dece. Pa zar bi ja decu svoju uvalio u nesreću zbog armature GH-19/15? A čutura? Nije ni on. Pa mi smo, druže sudija, do pre nekoliko meseci radili zajedno u preduzeću 3. maj. A toga Aleksića smo upoznali nema mesec dana. Siguran si? Jesam. Njega je doveo neki, kako, neki Gavra Ćimović, jer ta isto, ja Ćimović, Gavra Ćimović, prevoznik, pa on nije mogao da preuzme te cigle, pa je onda nas zamolio da mi Tom Aleksiću prebacimo te cigle, pošto nije mogao Gavra. Mislim, mi smo se upoznali preko cigle sa Tim Aleksićem. On nas je doveo, ga je taj Ćimović, koju ja baš tako nisam znao, a više sam ovoga poznao. Gavra Ćimović. Gde stanuje? Ne bi znao da kažem. A da li se tako zove? Ne, Golja se zove. A Ćimović? Avramović, tačno je, Avram Gojić. Pa kako, malo pre si rekao Ćimović? Jeste Ćimović, ali to nije taj Ćimović, ovo je Avramović, a Avram Gojić mu je brat. Mislim, to su sve, to je sve isto, braća su. Pazi, Jurić. Ako ti sad nešto mrdaš, sudija, ne. Avram je, on otpada, a Avramović je isto sa bratom zajedno, Ćimovićem, koji isto tu otpada, samo ostaje Goljić. Odnosno, nije Goljić, nego Avram Gojić. On ostaje. To mogu da se zakunem u to. A ovi svi otpadaju. Pazi, Jariću, dobro promozgaj. Ako taj Gavra Ćimović, Adam, kako li se već zove, on zaista postoji i potvrdi da je Čutura pre mesec dana upoznao Aleksića, onda može da otpadne ceo spisak koji je podno Aleksić. Pa, Gavra Kačanski, oni su kumovi. S Pajom? Ne, Paja i ja smo drugovi, a oni su kumovi sa ovim Švabom, Miškolcem. Jer su Avram i Gaja braća, a kumovi su sa Gavrom Kačanskim, odnosno sa, da bome, sa Gavrom Kačanskim, čiji je kum Švaba Miškolc, a Paja i ja smo drugovi. Kakve veze sad ima Miškolc? Koji Miškolc? A Miškolc je taj Švaba. On je kum sa Gavrom i sa Pajom. Koji s kojim Pajom? Pa ti si rekao. Ne, vi ste me pitali. Šta ste me? Šta ste me pitali? S kim je Paja? Je li Pajin kum? Pa nije Pajin kum, nego je Paja sa mnom drug. A vi ste kum. Dobro, Jariću, sredi se. Sredi se i razmisli. Kako se zove čovek koji vam je doveo Aleksića? Setio sam se. Kaži. I oca Trta. Pa znaš imu prezime. Ne znam, a znam gde stanu. Da pomalu.